U emisiji koja sledi, vrele gume proveravaju da li je novi Seat Leon mudriji izbor u kupovini u odnosu na Golf. Šta na planu međugradske mobilnosti donosi električni maxi skuter Puma X? Kuda plovi ovaj brod? Beneteau Sense 51? I zašto je Renault 9 bio pun pogodak za ulazak francuskog proizvođača u 80-te? Počinju vrele gume. Ne menjajte kanal. Prevarite opute. Od sada sve svoje fascikle Miodrag nosi sam sa sobom, čuj. Dakle, šta danas imamo? Seat Leon. Novi Seat Leon. Četvrta generacija. Rođen pod suncem. Bolje biti rođen pod suncem nego pod diktaturom. Mada nisam siguran baš. 15.999. 20.655. 22.389. 29.324. 36.753. Zapravo, dragi moji gledaoci i ljubitelji automobilizma, imam utisak da ovim cenama današnjih automobila najmanje ima same vrednosti automobila. Da su tu ugrađeni interesi vlasnika, interesi velikih direktora. Solidne plate brand menadžera, luksuzan život, njihovih marketing menadžera takođe. Da ovo se švrćkaju po ovom svetu. Najmanje ostalo za one sirote radnike, a još manje za nas novine. E sada, kada smo već kod toga, ovo je naš novinarski hleb od 7 kora, nema ih 7, već 14. Ali, znate šta? Nekad je u životu mnogo važnije imati slobodu od oca. Zato idemo u jedan test. Novi Seat Leon. Zapravo, to je tek vrh ledenog brega u automobilskoj industriji. Kao i u svemu, situacija je tamo uvek mnogo gore nego što to izgleda. A ove cene Seat Leona zapravo skaču brže od BDP-a Srbije. Za čas posla je akcijska cena Seat Leona od 15.999 eura, koja inače košta oko 18.000, a radi se o trocilindarskom benzinskom agregatu u najslabijoj opremi, skočilo do 34.000 i nešto eura za sada već hibridni model. U cenovniku sam prebrojao, Seat nudi tačno 11 različitih modela ovog Leona na našem tržištu. To je otprilike varijanta zbuni protivnika kako bi ga lakše dobio. A taj protivnik je kupac, kupac nije naivan, već dovoljno toga zna, pa zna i osnovu. Seat Leon je zapravo španska verzija Golfa. Tako da je ova četvrta generacija Seat Leona preuzela tehnološku platformu Golfa. To je takozvana dobro poznata Volkswagenova tehnološka platforma zvana MQB. U ovog puta ima dodatak, evo, da se zna da se odnosi na Golf klasu. Zapravo im je možda i najviše rečeno upakovani Golf pod znakom Seat. Suštinski, pretpostavljam ste sada zaključili, ovaj čovjek je u ovom automobilu sve rekao. Volkswagenovi motori, Volkswagenova platforma, Volkswagenova tehnologija, takve razlike između Golfa i Seat Leona. E, ima dosta razlike među ta dva modela. Ću ja kažem na čiju stranu ide prevaga što se tiče kvaliteta i svih ostalih performansi. Za razliku od Volkswagenovog Golfa, koji što se dizajna tiče ostava u jednom tradicionalnom, ograničenom standardu, vratno zbog kupaca koji ne žele mnogo promjena, Seat je u Leonu načinio mnogo toga da je automobil sada dopadljiviji, atraktivniji, pa čak i deluje onako prilično oštro. Zapravo, javna je tajna da je Seat malo skromniji i možda malo sportskiji brend Volkswagenovoj grupaciji. Naravno, tu sad imamo i novi brend koji je izašao ispod Seatovog šinjela, to je Ateca, koji je potpuno sportski, ali on sada nije tema ovog testa. Vratimo se mi na naš Leon.
Spoljašnost vrlo interesantna, od napred rekao bih čak trodimenzionalna, od nazad savršeno jasno da se radi o novom modelu, što se danas mnogo novih modela ne može posebno pohvaliti. A ovde su naročito interesantni ovi, da ih nazovem svetlosni prkovi, skroz od nazad, koji daju jednu izvanrednu svetlosnu sliku, odnosno svetlosni potpis ovog automobila. Što se unutrašnjosti tiče, tu je Seat sa Leonom otišao najdalje. Zaista je izuzetno, bar za moj ukus, dobro dizajnirana. Možda se previše oštrih uglova i tih futurističkih linija, međutim, vidi se su pravili automobil za budućnost i sigurno će ovaj dizajn interijera trajati bar još jednu deceniju. Naravno, treba reći da je potpuno lišen gotovo svih fizičkih komandi. Evo da nije ručne kočnice i zaključavanja, zapravo ne bi imali ni jedan taster uz ovaj naš start-stop. To je sada moderno, međutim, vidjet ćemo, ne znam koliko je zapravo i praktično. Na što mislim? Mislim da je ispred mene digitalizowana komandna tabla koja je, za moj ukus, odlično konfigurisana. Zaista, ovdje imam jedan pravi obrtomer, ovdje imam kilometar sat i sve podatke koji su mi najvažniji, toga koju radio stanicu slušam, do toga kolika je potrošnja i koliko mi je preostalo goriva još u rezervuaru. E sad, ovdje imamo centralni monitor, bord kompjutera, na koje je smešteno sve ostalo. Nisam ga s džabe lupao, u nekom momentu mi dođe čak i da ga očupam i ovako, kao frisbee, bacim napad. Zašto? Ja ne znam jesu ga konstruisali idioti ili ljudi koji razmišljaju o nečemu. Jednostavno, sa njim je nemoguće komunicirati u onom jednostavnom vozačkom smislu. Da biste promenili temperaturu automobilu, morate se baviti ovom klizajućom skalom, koja, ajde kažem, nije da je neprecizna, ali je potpuno neobičajena, ali ukoliko želite da promenite nivo rada ventilatora, to je već viša nauka, pravo vam kažem, ja to ne bih ni sada, posle 10 dana druženja svojim automobilom, uspeo da vam kažem kako to ide, bez da malo lutam po ovom infotainmentu. Što je još interesantno, kao, pojednostavili su da se njime lakše rukovodi, ovdje nam je i skala za radio prijemnik, za količinu tona. Međutim, ovdje ovaj segment noću uopšte ne svetli. Dakle, topao savjet, ukoliko želite da koristite Seat Leon, morate poput Miška naučiti da vozite vezane oči. Seat kao Seat, rekao sam na početku, 11 različitih modela koji se tiču opreme i motorizacije. Nama je na testu pripao onaj gotovo najluksuzniji, a to je sa dvolitarskim turbodizel agregatom od 150 konjskih snaga i 360 Nm obrtnog momenta u opremi FR. Dakle, maksimalna oprema, čak pomalo i sportska, što se odmah vidi i po sedištima. Uslovno rečeno, relativno udobna, široka, ali nešto tvrđa nego što bih očekivao, a i sam automobil je mnogo tvrđe trimovan od Golfa, dakle, na našim putevima je neudobniji, međutim, na dobrom asfaltu i u krivinama pravi je užitak ga voziti, zato što savršeno dobro sluša vozača i ima odličnu dinamiku vožnje. E sad, kad kažem odličnu dinamiku vožnje, treba ipak shvatiti relativno, kao i sve u životu. 150 konjskih snaga nije mala potencija, uparenje sa sedmostepenim automatskim DSG menjačem. Međutim, ovdje nešto između ova dva uređaja ne funkcioniše kako treba. Prilikom ubrzanja ili preticanja prilično je neodlučan, šaltuje između 5. 6. 7. ne zna ni on koju više brzinu da uhvati, čime se ograničava i njegova dinamika vožnje, a i same performanse. U brojkama one iznose do stotke 8,6 sekundi, međutim, objektivno govoreći meni se čini da je to više, dok je maksimalna brzina oko 218 km na čas sasvim dovoljno za brzo kretanje. Zapravo, rekao bih da je tajna ovog turbodizel agregata ne u njegovim performansama, već u ekonomičnosti. Na otvorenim deonicama autoputa pri brzini od 120 ili 130 km na čas trošio je u proseku nekih 4 do 4,2 litre dizela na 100 pređenih km. U gradu je to nešto više, ali bitno je reći da se naša prosečna potrošnja na ovom testu zadržala na ispod 6 litara, tačnije 5,9 litara, što je zaista, sad ponovim, za ovih 150 konjskih snaga izuzetno dobar rezultat. Tome doprinosi ne samo dobar i kvalitetan motor, već i aerodinamičnost novo konstruisane karoserije i u tom pogledu stručnjaci Seata su učinili zaista dobar posao.
Kada smo kod dobrog posla, treba ono reći da je on urađen i u samoj unutrašnjosti automobila, na prednjim sedištima. Sedim zaista komforno i ovim automobilom bi mogao na dugačak, dugačak put. Međutim, na zadnjem sedištu je takođe dobar komfor za dve odrasle osobe. Ima dovoljno mesta i za telo, i za noge, i za glavu. Imamo čak i prtljažnik koji je solidan, tu je negde oko 400 litara zapreme. Dakle, sve u svemu što se Seat Leona tiče, mogu da kažem da je on jedan pravi, pravcati, porodični automobil. Na samom početku testa sam rekao cene. Mogu da kažem da je to jedna od najvećih mana Seata ukoliko idemo ka ovoj kategoriji bolje opremljenih automobila. Naš testirani je u maksimalnom paketu opreme sa najsnažnijim agregatom i košta tih 29.600 eura. Ta cena od preko 29.000 eura, koliko košta Seat Leon, koji danas testiramo, je znatno iznad onog što bih ja očekivao da je cena ovog automobila. Dakle, najbolje bi bilo ukoliko zaista želite da vozite Seat, da malo pogledate bolje te cenovnike i odaberete ono što bi možda bilo idealno za vas, ukoliko ćete se voziti samo u gradu, nema potrebe bacati novac na veliki agregat, na skupu opremu. Tu je zaista nadovoljen ovaj jednolitarski motor od 16.000 eura. Ovih 29.000 eura duboko već zadire u cenu Golfa i osnovne konkurencije, čini mi se da Seat nije vodio računa o tome kolika je vrednost brenda, jer ipak danas u automobilskoj industriji deo tog novca koji se, uslovno rečeno, baca i rasipa, odlazi na te istorijske vrednosti brenda, koje više ničim nisu dokazane, ali još uvek važe u praksi. Međutim, one se ipak koliko toliko isplate u drugoj prodaji. Mnogo je lakše prodati Volkswagen Golf nego sigurno Seat Leon, tako da ta dva automobila ne mogu nikako koštati isto. Da ne kažem, poredeći sa Renault Meganom, Peugeot 308, Seat Leon je onda skupo. Gradilište Beneteau ne samo da spada u prvih pet svetskih proizvođača nautičkih plovila, već je i među najstarim u ovoj branši. Tradicija duga preko 130 godina ostavlja dovoljno samopouzdanja da se istraže i davno izumrle nautičke niše. Kategorija takozvanih motornih jedrilica u kojima se kombinuje pogon na vetar i pogon na motor, spontano je nestala 80. godina prošlog veka. Beneteau je modelima Sense oživeo ovu klasu, nudeći klasičan jedrenjak sa moćnim dizel agregatom. Motorne jedrenjake, pa i ovaj Sense 51, karakteriše izuzetan komfor, sjajna preglednost iz potpalublja, sigurna plovidba i nadprosečna bezbednost. U 4 do 5 kabina prima 8 do 10 putnika, ali i zadržava sve karakteristike vlasničkog broda koji se koristi cele sezone uz prekookeanski potencijal. Beneteau Sense 51 nudi sve najmodernije nautičke aspekte uz šarm prošlosti koji pamtimo po dobrim stvarima. Nedostaje još samo 500.000 evra da doživljaj bude kompletan. Godina je 2020. Sve je u zastoju osim jednog segmenta električnih motora i skutera. Ovaj segment ne samo da je postao realan, nego i jedini rastući. Električni motori, skuteri i maxi skuteri su osvojili svet. Ovom trendu se priključila i naša Republika Srbija svojom uredbom o subvencionisanju ekoloških vozila. Ovo je bilo sasvim dovoljno da nahrani našu radoznalost, da istražimo kakve sve zverke spavaju u segmentu vozila L3 do L7. Među prvima otkrili smo jednu crnu pumu koja drema u hladovini i čeka svojih 5 minuta, ovaj 500 evra. Pred vama je dvotočkaš koga je ugledni španski portal Motobike Magazine svrstao među 10 najboljih električnih motocikala na tržištu tokom 2019. godine. Pa da se upoznamo.
Danas vam predstavljamo maksi skuter e-fan Puma. Ono što je zanimljivo je da je on dugačak 216 cm, ali da je njegovo međuosovinsko rastojanje između prednjeg i zadnjeg točka čitavih 160 cm. Težina ovog motocikla je 180 kg, a isto toliko iznosi i njegov obrtni momenat. 180 Nm je mnogo više od mnogih automobila C segmenta. Već ove karakteristike nam jasno govore da se ovde radi o jednom električnom putnom kruzeru. Njegov motor od 9,9 kW i domet od 250 km nam jasno govore za koga je on namenjen. Za korisnike koji imaju potrebu za dužim distancama, odnosno za međugradskom vožnjom. Ako je ime znak, što bi rekli stari Latini, onda je Puma prava zverka za džunglu na asfaltu. Skočna je, poletna je i ono što je najvažnije, zahvaljujući električnom motoru, potpuno je nečujna. To znači da možete da se šunjate do besvesti gradom da vas niko ne čuje. To je i dobro i loše. Dobro je za vozača koji uživa, ali nosi sa sobom mnoge opasnosti jer vas okruženje ne čuje. Domet od 250 km je zapravo jedna individualna stvar. Sve, naravno, zavisi od stila vožnje, karakteristika puta i težine osobe ili osoba na skuteru. Navikli smo kod električnih automobila, motocikala i skutera da proizvođači saopštavaju jednu kilometražu autonomije vožnje, a stručni mediji drugu, najčešće za trećinu nižu. Međutim, kod Pume te dve brojke su prilično ujednačene, a evo i zašto. Odlična rekuperacija tokom kočenja omogućava Pumi mnogo veću autonomiju koja je preko 200 km na ovom našem testu. Da bi dobacili 250 km, potrebno je da njegovu bateriju punimo nekih 3,5 do 4 sata na običan kućni 220 voltni punjač. Dok se još uvek bavimo brojevima, hajde malo i matematike. Ona kaže da nas po aktualnim cenama električne energije 1 km košta 35 para, odnosno 100 km za 35 dinara. Nije loša ova kalkulacija, zar ne? Visina sedišta od 80 cm je standardna, ali nisko smeštene baterije, zajedno sa hub motorom koji je smešten u zadnji točak, doprinose mnogo boljoj stabilnosti. Ja odlično sedim, vrlo udobno na ovom skuteru, a obzirom da je dizajniran za dvoje, samo od vozača zavisi da li će baš želeti da vam poveze nekog putnika. Jedno svojstvo elektromotora je i to da lako menja smer. To praktično nama na motociklu znači da imamo i rikverc. Vrlo korisna stvar za jednostavno funkcionisanje u gradskim uslovima. Zapravo, vrlo nam je često potreban rikverc. Uvoznik i distributer maxi skutera Puma X za tržište Srbije je kompanija City Coco. Cena ovog modela iznosi 7.500 evra, a pored osnovne mat crne, dostupan je u sivoj, crvenoj i beloj boji. Sve komponente ugrađene u ovaj maxi skuter su preuzete od poznatih proizvođača, što pruža zaista solidan kvalitet. Ali, sa garancijom od 20.000 km, odnosno 2 godine na bateriju, je ovo jedna od retkih ponuda na našem tržištu. Prijatelj rubrike Old Timer, OMV, energija za bolji život. Sveti gral za svakog proizvođača automobila je probiti se na američko tržište. A Renault je 80-ih godina to pošlo za rukom sa modelima 9 i 11.
Jednostavno, ovaj automobil je od starta predodređen za uspeh. Dizajn potpisuje legendarni Robert Opron. 500 ljudi učestvuje u njegovom razvoju uz ukupan utrošak od 14,5 miliona radnih sati. Serijskom modelu prethode 44 prototipa sa testiranih 130 motora. Performansi i ponašanje novog modela proveravaju se kroz 2,2 miliona odvozanih kilometara. Lansiran 1981. uz hatchback izdanje oznake 11, devetka sa lakoćom osvaja priznanje Evropske auto godine 1982. U Americi ga proizvodi kompanija AMC. Uz Francusku i Sjedinjene Američke Države u listu zemalja proizvođača upisat će se Argentina, Kolumbija, Tajvan i Turska, gde će se devetka zadržati u prodaji do početka novog milenijuma. Davide, najčuvenije pitanje u prilozima o oldtimerima, tehničke karakteristike ovog auta. 1400 kubika, 44 kW, najveća brzina 150 km na čas i ubrzanje 0 do 100 je nekih 15 sekundi. Dodajmo i podatke da se maksimalni obrtni moment od 102 Nm postiže na 3000 obrtaja, a da prosečna potrošnja benzina iznosi ravno 7 litara na 100 km. Ovaj automobil je u tvojoj porodici od 1990. i nastavit će da bude u tvojoj porodici. Pitanje zašto? Pa zato što na ovom autu sam naučio da vozim. Svaki član ove porodice ga je vozio, pa s njim smo išli na more. Bukvalno od malena se vozim u ovom autu i sve automobilima sam naučio na njemu. David vozi model iz 1988. pripadnika takozvane faze 2. Reč je o izdanjima restilizovanim krajem 1985. Zapravo, za evropsko tržište devetka i jedanestica pretrpeće još jedan facelift 1987. A da je ovaj Renault miljenik porodice, svedoči i to da je brižljivo očuvan u autentičnom nerestauriranom stanju. Kakav je u vožnji? Kako se ponaša? Šta voliš bez njegovih performansija? Šta apsolutno ne podnosiš? Pa, jako je udoban, to svako primeti. Ubrzanje, kad se malo optereti, nije baš najbolje, ali ovaj auto nije za divljanje, već za laganu vožnju. A najviše mi se sviđa što jako privlači pažnju sad, došlo je njegovo vreme.